Drago majsko sunce širi zrake svoje, izmamilo jagodice što u šumi stoje. Vesele devojčice pošle su iz sela, ponele su korpice i nekoliko zdela. Nabrale su one jagode crvene i krenule kući jer su bile smene. Samo jedna devojčica, što se zvala Maša, otišla je predaleko pa se nije snašla. Lutala je Maša, zvala u pomoć. Ušla u jednu kuću da provede noć. To je kuća šumskog mede. Taj šta nađe sve pojede. Dođe strašni Meda u svoju kućicu, kad tamo nađe devojčicu. Baš si lepa, devojčice, kako ti je ime? Blago, meni imam društvo preko cele zime. Ja sam Maša, devojčica iz obližnjeg sela. Nemoj mene povrediti, jagode sam jela. Pokaži mi put do kuće, ti veliki Medo. Plače moja mama sada, gde je njeno čedo? Nisam blesav, devojčice, da te kući pustim. Neću više biti sam među drvećem gustim. Neću više spavati dugi zimski san, ti ćeš ručak uvati meni svaki dan. Kad ptičice odlete, pevat ćeš mi ti, pesmom ćeš me, Mašo, jutrom buditi. Dobro, Medo veliki, ali te jedno molim, javi mami i tati, jer ih mnogo volim. Da ne brinu oni sad za njihovo dete, dok ti odeš u selo, ja ću da pometem. Pametna si, devojčice, s tobom nema šale. Nisam znao da su takve devojčice male. Ali te molim, dragi Medo, još za jednu stvar, ponesi im jagodica korpicu na dar. Nek imaju roditelji da se malo slade, oni Medo u selu jako puno rade. Biće tako, mala Mašo, kako kažeš ti, a kad dođem, skuvaj kašu da jedemo mi. Mala Maša mudra beše, pa sede u kotericu, pokrila se ona krpom i stavila jagodicu. Meda nije bio ljut, pa krenu na put. Sešću malo na travicu i pešću jagodicu. Da se nisi usudio, odmah da si nastavio ti do sela put. Jagodice nisu tvoje, Medo, lopovluk to je. Uplaši se Meda tad, pa uprti korpu sad, stigao do sela podignute čela. Ispusti on korpicu pred Mašinu kućicu, zalajaše ljuti psi, jurnuše na Medu svi. Trči Meda po drumu i pobeže u šumu. Mama, tata, skočiše i videše korpicu. U korpici jedno dete, mala Maša, od glave do pete. Mašo! Mašo, pa gde si do sada? Draga mama i moj tata, vraćam vam se iz šumice. Neću više ja lutati bez svoje porodice. Oprostite vi sad meni, što sam brige ja zadala. Biću dobra, slušat ću vas. Razumite da sam mala. Roditelji razumeše, zadrliše dete svoje, ali i vi, deco, znajte, bez pitanja ne lutajte.